Projekat Naše selo započeli smo 2018. godine sa željom da pomognemo ruralnim područjima u razvoju. Primetili smo da sve više mladih odlaze sa sela jer ne mogu da obezbede adekvatne prihode za sebe i za svoju porodicu i da stanovništvo koje ostaje sve teže živi. Zbog toga smo želeli da im pomognemo, pre svega u tome da njihovu proizvodnju učinimo mnogo profitabilnijom, a to tako što ćemo im preneti naše znanje. Da nije njih, ja možda bi posustao, ne bi mogao da izdržim sve ovo. Sad kako je došla Delta, nama je mnogo lakše, pomažu nam stručno i na kraju krajeva su nam pomogli oko ovih kredita, gde smo malo ojačali sa sistema za navodnjavanje, sa ogradama, tako i sa repromaterijalom, normalna stvar. Kako da vam kažemo, veći su prinosi za nekih možda 20% nego što su bili i mi smo s tim zadovoljni. Dosta toga je naučeno od strane stručnjaka iz Delte i tako da zadovoljni smo sa svim tim. Mnogo toga se i promenilo. Znači, videli smo neke stvari koje nismo znali do sada. Mi smo radili sve nekako na stari način, ali sad smo se malo modernizovali. Ova štala je izgrađena 2020. godine iz projekta Naše selo, Delta fondacije i Erste banke. Da nije bilo njih, ove štale ni danas ne bi postojale, zato što je ova štala bila moja jedna od sadašnjih ostvarenih želja. Ja sam maštala o tome davnih godina, ali evo da nije bilo njih, ovo se ne bi ostvarilo nikada. I ja se njima od srca zahvaljujem. I ja sam srećna što je ovaj objekat izgrađen i što moje životinje mogu da žive kao što žive evo danas. One su se ovde ponovo rodile. Ovo je škola Jovan Jovanović Zmaj, u stvari njen ogranak u Maloj Jasikovi. Mi smo školu renovirali 2019. godine i tada je škola u stvari prvi put renovirana posle izgradnje. Pre 90 godina je izgrađena škola, od tada nikada nije renovirana i mi smo bukvalno od poda do plafona zamenili sve što je bilo dotrajalo u školi. Po istom principu obnovili smo školu u susednom selu Dubočane. Nju pohađa 15 đaka od predškolskog uzrasta do 4. razreda osnovne škole. Ta škola takođe nije bila obnovljena od svoje izgradnje, tako da su deca sada i u jednoj i u drugoj školi u jednom potpuno drugačijem ambijentu koji je mnogo lepši, mnogo je bezbedniji za rad i za boravak u toj školi. I ono što je nama jako bilo važno jeste da deca zavole školu, da zavole učenje i da nastave, da kažem, sa školovanjem kako bi mogli jednog dana da pomognu i svojim roditeljima i bakama i dekama u razvoju poljoprivredne proizvodnje. Pa, iskreno planiram ostajem ovde, 7. sam razred, posle škole planiram da idem u srednju školu u Bukovo. Iskreno ostao bi na selu, ne vidim zašto bi otišao odavde, jer ovde je lep život. Toliko su nam objasnili da razumemo mi kao seljaci šta to znači, da se ne plašiš, znači da počneš da radiš, da vidiš da je to dobro. Prvo smo išli u školu. Znači prošle godine, preprošle godine, cele zime smo išli kao u školu. Slušala sam predavanje, pa htela sam da vidim da li je to tako. Znači, najbolje što može da se neko da te uči, da ti dođe, kako da ti kažem, na vrata, pa da te uči šta da radiš, kako da radiš. Ovi ljudi su neverovatni.